vanredno stanje, ja sam bivši radnik Leonija, se izjavio vanredno stanje u Srbiji, a to da fabrike rade punim kapacitetom, čak 900 do 1000 radnika u jednoj smeni. Tim, da ne pričamo o tome kakva je higijena u fabrici bila dok sam ja radio, papira nema, skoro sam se čuo s mojim drugarom koji tamo radi, nema znači onih alkohola za dezinfekciju, to je strašno, fabrika i dalje radi, a vanredno stanje u Srbiji. Samo sam htio to pitanje da postavim. Da imate informaciju da fabrika radi i od uvođenja vanrednog stanja u punom kapacitetu. To je proverena informacija. Moj drug, to je moj komšija, on je tu pored mene, on je juče bio u prvu i drugu smenu. Ništa, znači se nije promenilo, ništa. Znači i dalje se radi, niti imaju tamo za dezinfekciju ruku, niti imaju papire čime da brišu ruke kada krenu ka timu da doručkuju, niti se dele bilo kakve maske za zaštitu, jer ipak to je fabrika sa 900 operatera, ljudi koji rade unutra. Dovoljno je da jedan čovek zaradi tu koronavirusa, a svako njih ima malo decu kod kuće, ima porodicu, stvarno mi to nije. Jasno, hvala vam na informaciji, to je nešto što bi svakako moralo da se prijavi inspekciji rada, jer ako zaista, ako je to tačno, ako je to tačna informacija, dakle, u vremenu kada se škole zatvaraju, kada se ograničava rad ugostiteljskih objekata, teretana, fitness centara, otkazuju sportski događaj i prosto je neverovatno da 900 ljudi ne može da bude u istoj prostoriji. Opet kažem, to podlaže inspekciji rada i to ćemo proveriti sa njima. Još neko je sa nama. Halo, dobro jutro. Halo, dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Samo jedno pitanje, znači ja sam u pčelici 17 godina, juče su nam naredili znači, godišnji odmor, posle toga prekid. Šta raditi ja kao samohrana majka, znači na ulici u vanrednom stanju sa maloletnim detetom? Znači pitanje gradonačelniku, jer je pretpostavljam on donao taj zakon, da li sme po zakonu u vanrednom stanju da se dobije otkaz, gde raditi, od čega živeti? Ja vas nisam, oprostite, molim vas, jedan deo priče nisam razumela. Idete na odmor? Tako, dobila sam godišnji odmor 6 dana i posle toga prekid ugovora, znači apsolutno nemam nikakva primanja, ništa. Ja sam samohrana majka, znači živim sa maloletnim detetom. Šta raditi dalje, od čega živeti i da li sme firma da me otpusti u vanrednom stanju? Ne znam po kom osnovu, zbog čega, gde raditi, šta, od čega da živim. Kao samohrana majka, jer ja idem na otkaz, znači ja nemam nikakva primanja. Jasno, jasno mi je. Znači ja bih stvarno zamolila, ako možete dobiti takvu informaciju, verovatno je to pitanje za gradonačelnika, jer je to on juče naredio, pretpostavljam. Ja sam 17 godina u toj ustanovi. Ali i sada sam ostala, znači na ulici. Nemam od čega da živi maloletno dete koje je kući, znači od čega, nemam šta, nemam alimentaciju, znači apsolutno ništa. Dobro, postavit ćemo pitanje da li smemo biti otpuštanja za vreme vanrednog stanja. Hvala vam na uključenju.